Dimitrija. Grad Leskovac je poznan po Štiljadi i ukućnim žakonijama, po privredi, Petoreću, prirodnim lepotama, bogatoj istoriji, ali je najpoznatiji po vrednim, hrabrim i sposobnim ljudima koji nikada ne odustaju. Sa nama su danas predstavnice Republike Srbije na paraolimpijskim igrama, bicikliste gospodin Milan Petrović i gospodin Goran Šmrcelović. Oni će istovremeno u Tokiju predstavljati i grad Leskovac i našu Republiku Srbiju. Moram da kažem, to je za sve nas velika čast i velika privilegija. Najmanje što smo mogli za njih da učinimo, da ih finansijski podržimo simboličnom sumom od 300.000 dinara, novcem koji će oni iskoristiti da pokriju troškove organizacije i opremu koja je potrebna da nastupaju na paraolimpijskim igrama. Moram da kažem da su oni u pravom smislu reči naši pravi heroji, bez obzira na plasman i medalje za koje se uvek nadamo da će osvojiti. Ono što za sada sa uspehom mogu da kažem da njihovi rezultati, njihov rad, predanost, energija je primer vrednog divljenja i svima mogu da posluže za divljenje kakav narod i kakvu zemlju oni predstavljaju. Juče im je predsednik Srbije Aleksandar Vučić poželao sreću celom olimpijskom timu koji se sastoji od 20 članova. Velika je stvar da 20 članova, čak 2 člana su iz našeg grada i predstavnici našeg grada. Osjećam vas da lokalna samouprava, pored 1 000 000 evra, koliko je za svake godine za finansiranje sportsko-rekreativnog centra u Dubočnicu, ove godine još 95 miliona izdvaja za sport. Pomenut ću i kapitalnu investiciju koju će u mnogom napraviti sport u Leskovcu, izgradnja gradskog stadiona u vrednosti od 21 miliona evra. Ali naša konstanta ulaganja u sportske terene, koje smo samo u poslednjih nekoliko godina izdvojili preko 60 miliona dinara. Na ovome se sigurno nećemo zaustaviti, i dalje ćemo ulagati u sport, sportsku infrastrukturu, jer naši najbolji ambasadori, sportisti poput Milana, osjetio vas da je nosio Sokolske nagrade grada Leskovca 2011. godine i izabran za najbolji sportistu 2020. godine. I Gorana, koji evo sada će dobiti prvi put informaciju, će biti moj kandidat za Sokolsku nagradu grada Leskovca u tekućoj 2021. godini. Hvala vam na vas sredinskom trudu, radu, na ogromnoj energiji. Uveren sam da ćemo po povratku iz Japana da se zajednički radujemo u svoje lično ime i u ime grada. Želim vam sreću i uspeh na igrama. Sada bi gospodina Milana Petrovića zamolio da nas obrati. Izvolite. Ja ću gospodinu gradonačelniku da se zahvalim na ovako lepim rečima, na podršci. Evo, gradonačelnici, zahvaljujem od naših sponzora Evropske unije. Eto, jedan mali, hvala je pažnje, jedan mali znak zahvalnosti. Trudit ćemo se maksimalno, željni smo trke, to hoću samo da naglasim, i trudit ćemo se maksimalno što bolji rezultat postignemo, da u što boljem svetu predstavimo nas, naš grad, našu državu. Hvala vam još jedan. Ako imaju pitanja, izvolite. Ja ću u ime grada da vam predam zastavu grada Leskovca. O, sa zadovoljstvom. Tako da, sa zadovoljstvom ćemo da je raširim u Japanu. Kontra. Stavili ovako. Nisam stavio naočare, ali vidio da si čitao deo teksta mog. Šalim se zapretao, ja kažem, počet ću da čitam i da kažem nešto ne razumem baš šta si napisao. Tako da samo smo nastavili u šalu, da smo imali naočare.